su mi namestili, a ostale su koje su ispod mene. Ja sam priznata glumica i poznata. 40 godina prvakinja. Gledao me Tito. Ja vas molim da glasate. Ja vas molim, sklopljenih ruku, da pobedim i da ostanem. Ako sam bila pola godine, mogu još pola. A možda će i kraće biti, bit će final. Molim vas. Ja vas najlepše molim. 100 puta. Inače, od ovoga ću da se razbolim. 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 Molim ti se. Molim. Molim glasače. Cele regije. Da glasa za mene. Da glasa za mene. Ima još vremena. Ima još vremena. Ima još vremena, ima još vremena, ima još vremena. Da glasa za mene, da glasa za mene, da glasa za mene, da glasa za mene. Realiti zajebana stvar. Ma de, nije. Normalno da si da braniš čerku kad je neki konj napadne, normalno je sve to. Razumeš, pa što da. Ja odreagujem i to, ali važno je da ne mi znam za ti, ja ne